Zdravo dečaci i devojčice! Ja sam Detana i danas ću vam ispričati jednu lepu priču koja se zove Lot bira prvi. Zlatni stih je iz 1. Mojsijeve 13.8. Nemoj da se svađamo, ja i ti. Poruka današnje priče glasi: Božji ljudi stavljaju druge na prvo mesto. Kada se igraš sa drugima, da li deliš igračke? Da li im daješ prednost da prvi izaberu? Avram je dao prednost Lotu da prvi izabere. Avram je u daljini začuo ljutite, glasne reči. Pogledao je svoju ženu Saru. To su verovatno pastiri, žalosno je rekao. Ponovo se svađaju. Avram je izašao na jarko sunce. O, gospodaru Avrame! Gospodaru Avrame! Nekoliko pastira je vikalo dok su trčali prema njemu. Šta nije u redu? Pitao je Avram. O, gospodaru! Počeli smo jutros da premeštamo tvoje stado ovaca, ali sluge tvog sinovca Lota svuda su nas pratile. Kad god bismo našli dobru pašu, oni su bacali kamenje i štapove na nas i na ovce. Avram je zatvorio oči. Želeo je da problem nestane, ali znao je da se to neće dogoditi. Oni Lot bili su veoma bogati i imali su ogromna stada ovaca i koza. Njihove sluge su se već dugo svađale oko pašnjaka i izvora vode. Sada je bilo vreme da svađa prestane. Ja ću se pobrinuti za to, rekao je Avram svojim slugama. Uskoro je stajao ispred Lotovog šatora. Striče, uzviknuo je Lot kada je video Avrama. Baš mi je drago što te vidim. Šta te dovodi u moj šator usred dana? Pođi sa mnom, odgovorio Avram. Hoću da ti nešto pokažem. Dva čoveka popola su se na malo brdo. Odatle su mogli da vide čitavu dolinu koja se prostirala ispred njih. Lote, naše sluge se svađaju oko pašnjaka i vode, rekao je Avram. Zemlja ne može nositi naša stada. Hajde da se ti i ja ne svađamo. Vreme je da se razdvojimo. Lot je klimnuo glavom. Znao je da je njegov stric u pravu. Avram je pogledao zemlju koju mu je Bog obećao. Ti izaberi gde želiš da živiš. Ako odeš levo, ja ću desno. Ako kreneš desno, ja ću levo. Lot je pogledao zemlju. Sa leve strane video je dobre pašnjake. Bilo bi to lepo mesto za život. Ali sa desne strane pašnjaci su imali bolju travu, a reka je davala mnogo vode. To bi bilo divno mesto za život. Ići ću desno, rekao je Lot. Dogovoreno, rekao je Avram. Ja ću ići na levu stranu. Avram je otpratio Lota do šatora, a zatim krenuo svojoj kući. Saro, pozvao je svoju ženu. Treba da se spakujemo. Svađa između pastira je gotova. Selimo se.